Francuska filmska zvezda Alain Delon, star 86 godina, odlučio se za eutanaziju, ne želeći da dočeka nemoć poznog doba. Da ne želi da umre u mukama koje nose sa sobom godine života, glumac je i ranije pričao i naglašavao da će sam odlučiti o času svoje smrti. Kako prenose francuski mediji, to će se dogoditi u subotu po lokalnom vremenu. Ostariti je stranje, mi tu ne možemo ništa. Gubimo izgled i vid, muke su strašne, rekao je slavni glumac za francuske medije. Sin slavnog glumca, Anthony Delon, potvrdio da je ocu obećao da će biti uz njega onog dana kada odluči da umre.